najviše stvara tu odbojnost prema Evropskoj uniji, kod srpske zajednice, uglavnom, kao što reče gospoda, taj animozitet koji se javlja od strane nekih država članica Evropske unije. Vi ste mogli da čujete prošle nedelje kada parlamentarci, ja mislim da je engleski parlamentarac rekao Krušalu da bi Srbi dozvolili ulazak u Evropskoj uniji tek 3000. godine. Znači, to je po meni čisto sprdanje i da ne postoji zaista iskrena želja da se Srbija što pre prihvati, odnosno uđe u Evropsku uniju. Da bi imali priliku da građani uopšte budu upoznati sa procesom koji eurointegracije nose i sa svime onime što eurointegracije nose, mi moramo da rešimo neke druge probleme i moramo da se fokusiramo na one stvari koji danas u drugim mestima u okruženju nisu tema i nisu uopšte problem. Dakle, ne smemo samo deklarativno da govorimo o zakonima koje nosi Evropska unija, već te zakone moramo i da primenjujemo da bismo se približili Evropskoj uniji. Da li smatrate da su kosovske institucije spremne za evropske integracije, za ispunjivanje svih tih zahteva koje Evropska unija postavlja? Da li je kosovsko društvo zrelo za to? Prvo, onaj preduslov koji je veoma važan, Kosovo nije država. Članice Evropske unije su države članice. Tako da, ali to je sad stvar koja ima, naravno, nešto što se zove život i ovde se život odvija na način koji vi ovde prvo najviše osjećate i sve blagodeti, sve brutalnosti, sve loše se lomi preko vaših leđa i to vi najbolje osjećate. Ne bih želao da ja budem neko ko će pre sebi dati za pravo da to sam meri. Međutim, anketa je vrlo interesantna. Da ste pitali Srbe, odnosno anketar da je pitao Srbe hoće li u Evropsku uniju sa Prištinom ili Beogradom, rezultat bi bio drugačiji. Zašto Sever ovako reaguje? Sever je integrisan u dobroj meri i funkcioniše onako kako to funkcioniše i ostali deo Republike Srbije. Postoji sigurno želja Prištine, pre svega postoji želja građana Kosova da dobiju sporazum i da njih jedno 300 do 500 hiljada stanovnika ode i izađu s Kosova. To je ono što čujemo od samih Albanaca na Kosovu, jer pretpostavljam da im dosadilo ovo društvo i ova njihova politika, to oni pričaju sami. Pitanje je koliko kosovske vlasti u ovakvom sastavu imaju kapaciteta kao u tom nekom stručnom pogledu i smislu da iznesu evropske integracije, odnosno približavanju Prištine, odnosno Kosova, Evropskoj uniji. Leži problem u kadrovima, još uvek ovde ima ona, da kažem, ratno zaslužna politika da na vrlo važnim funkcijama u kosovskom sistemu se nalaze ljudi koji imaju zasluge iz rata.